te srpske zemlje vredi jedan ljudski život! Ilić je da se složila s ovom idejom i rekla da je jedini problem što ne zna gde bi takav susret mogao da se odigra, a da bude dovoljno uverljivo. Ilić je rekao, pitaj Kokana i Baneta, snimak razgovora zaveden pod brojem OFA 1357.